I dobroveče ljudi, dobroveče poljoprivrednici. Danas sedemo sa jednom temom, a to je puknut ekran od Samsunga Galaxy S3. Znači evo ovde se vidi, ispucalo sve i danas će da pokažemo kako se to menja za jeftine pare. Zvao sam neke tipove dole, oni su mi tražili 50 evra da zamene to. Ja rekao to mnogo skupo i evo došao sam na ideju da ja to sam uradim za nekih upola cene, otprilike nekih 25 evra i to sa alatom. Uz alat, znači naručio sam novo staklo, ono izgleda ovako, znači novo staklo i ovu foliju za lepljenje. Dobio sam uz to alat, znači alat i ove tri specijalna alata za podizanje i ove šacigirčići mali, to će da vam ostane, to će vam trebati za neke druge prilike. Mala sajlica za skidanje ovog displeja, to je touch screena i kupio sam, pošto je na ovom već baterija pri kraju, kupio sam je bateriju po ceni od 15 evra, znači nova baterija za Galaxy S3. Počinjemo znači sa reparaturom. Prva stvar što treba da uradite je da isključite telefon i pozadi izvadite bateriju. Kad se on bude isključio skroz, pozadi se izvadi baterija. Baterija je malo debela, nadula se, malo pojela više našta pa se nadula debela. Znači ova nova je tanja baterija i to je znak u stvari da je baterija crkla, lipcala. I evo sad će da počnemo sa popravkom telefona. Za tu popravku prvo nam treba jedan fen za kosu sa kojim ćemo da zagrejemo znači ivice ovde ovog tača i da bi se skinula znači lepak odozdo. I to ide ovako, krećemo. Jedna važna stvar, ne smijemo da pregrejemo znači ivice, jer u suprotnom će da se desi sledeće, a to je da se ošteti LCD ekran. Evo već, znači možemo da počnemo sa dizanjem displeja. Idemo sa ovim alatom, ovako, znači tu podglavimo i onda idemo polako u krug. Važna stvar, bitna stvar je da počnete odozgo, od zvučnika, znači nikako odozdo, jer dole su osetljivi kablovi, flat kablovi koji može da se, znači, slučajno oštete. Znači idemo dizanje, polako u krug, to, onda idemo sa ovim ovakvom cevčicom, vučemo to sve na gore, vučemo to na gore, evo ga, jedan deo se skinuo, evo skida se, znači ova strana, još malo, imamo ovde, lepak. Znači sve nežno polako, nikako od žurba, znači sve se to treba polako skinuti i ovo vidite trakica se odlepljuje. Evo su dole ovi flat kablovi za dugmiće, njih će da otkačimo i ovde ovaj deo isto skidamo. Znači to je stara traka zalepljena i evo ovako izgleda to staro staklo, vidite, puklo je, znači touch staklo sa lepkom.
znači telefon onda izgleda ovako. I pošto smo skinuli staro staklo, koje ovako izgleda polomljeno, onda ćemo da očistimo površine gde treba da dođe novo staklo i novi displej. To jest displej da očistimo. Čistimo ga sa ovom krpicom koja i tako dolazi u ovom setu. Znači, još jednom ponavljam, ostavit ću znači moje podatke dole ako hoćete da naručite taj set. Cena je oko 25 evra, naravno plus poštarina, će biti za Srbiju. Znači ova krpica ovako izgleda, znači to je specijalna krpica za LCD ekrane. Znači onda se čisti ovo i to se to fino očisti, ali pre toga kažem morat ćemo prvo da očistimo ove ivice ovde od ostataka. Mada nema puno ostataka, dobro sam zagrejao, dobro se to odlepilo. Malih sitnih ostataka ima. Ali kažem, samo polako i nežno, pošto je sve to, da kažem, kilavo napravljeno. Tako kažem. I sad onda idemo, znači, čišćenje displeja. Displej se nežno čisti, nežno. Da bude, znači, to sve fino čisto. Jer ako ostane nešto unutra, onda će to da vam smeta kad budete uključili telefon, to će da se vidi. I pošto smo očistili ekran, to je LCD display, onda idemo, znači, lepljenje ove nalepnice, znači, koja je specijalno izrezana za Galaxy S3, odlepljivanje, znači, te nalepnice i lepljenje na konture, znači, na ivice ovog prostora gde dolazi novo staklo. I još jedna bitna stvar, znači mora iza ovih dugmića tu isto da se nanese parče ovog lepka i da se polako skine, znači da ostane tu i da se onda zalepe dugmići, to je ova trakica sa dugmićima, da se zalepe na ovu foliju. To onda izgleda ovako. Sad, pošto smo zalepili, znači, svuda okolo foliju, ispod dugmića smo zalepili foliju, skinut ćemo ovaj gornji papirnati deo, ovako. Evo ga. I tu je ostao, znači, ovaj lepljivi sloj na koji će da zalepimo novi touch, to je novo staklo. I sad uzeli smo, znači, novo staklo i pristupamo lepljenju tog novog stakla. Znači, prvo ćemo odvojiti ovaj zadnji deo. Još jednom napominjem, znači, mora apsolutno da bude sve čisto, kako ne bi posle ostali nekakvi tragovi. I isto bitna stvar, znači, uvek se počinje odozgo lepljenje. Znači, odozgo.
tu se naštela, znači prvo preko zvučnika i onda idemo spuštanje polako prema dole. I ovde po krajevima ivice, znači pritiskamo da to sve lepo slagne, da se zalepi. Da se zalepi. I evo ga. Za sad smo gotovi. Znači, još jednu stvar ćemo da radimo na kraju svega, a to je, znači, skinut ćemo ovu foliju. Imamo jedan nov telefon. Ok, znači ispritiskat ćemo ivice, kažem, još nekoliko puta, jer one su bitne da to lepo legne sve, da se ne bi slučajno odlepljivalo staklo. I uzet ćemo, znači, fen i ponovo ćemo zagrejati, znači, malo ivice da bi što bolje lepak uhvatio za staklo. I pošto smo zagrejali ivice, znači sve u krug, zagrejali smo da to sve lepo legne, da to sve lepo prione, da sve to lepo bude fino ko iz fabrike. Onda ćemo sad da ubacimo bateriju i da probamo. Znači uzimamo ovu, pošto sam uzeo ovu novu bateriju, ova stara je lipcala. Znači uzimamo ovu novu bateriju i ubacujemo je u njeno ležište, znači pozadi. Stavimo ovaj njegov poklopac. To. I uključujemo. Evo ga. Javlja se naš Samsung, sad će da vidimo da li radi. Da li sve radi? Za sad je sve ok. Malo se čekamo dok se on startuje. Evo vidite, tako izgleda, znači, sa novim staklom. Da li radi touch? Prva proba. Radi, bravo, bravo, evo, znači radi super sve, lista, funkcije mu isto ovde listaju, isto radi i previše nego što treba da radi. Ovaj taster isto radi. Provjerit ćemo na telefonu ovako, znači tu, da li isto sve radi. Svako polje radi. Ovde isto svako dugme radi. Zvanje radi. I eto ga. To je to. I evo, uspeli smo da uradimo, da popravimo taj Samsung Galaxy S3, znači promenili smo mu staklo, stavili smo mu novo staklo, evo ga ovde, evo ga staro staklo, vidite kako je polomljeno. Znači njega bacamo kroz prozor, ne, šalim se, ne kroz prozor, znači bacamo ga. Ovo sve radi i tako dalje. Dole dugmići rade, to smo već sve isprobali. I to bi bilo to, znači popravili smo ga, znači za nekih otprilike 25 evra. To je naravno bez baterije, pošto sam ja bateriju kupio, ova je bila već pri kraju. Kupio sam drugu, malo koštalo još nekih 15 evra. Znači to je to. Tražili su mi, znači, 50 evra, ušparao sam pola, mislim da je to dobra investicija, dobar rad. Znači, trajanje, koliko je trajalo? Trajalo je negde oko pola sata, možda će kod vas možda malo duže da traja, ako budete malo pažljivi i tako dalje.
Znači, važno je da se pazi, da se to lepo radi i onda je sve okej. Znači, onda izgleda telefon ko nov i to je to. Ništa, to je to. Za kraj samo da vam kažem, da vam skrenem pažnju još jednom za prijavljivanje na kanal. Bilo bi mi drago da se prijavite na moj kanal, da budete obavešteni o novim klipovima i očekujem vas u što većem broju. Javite vašim prijateljima, drugarima i tako dalje da se prijave kod mene na kanal, bit će još zanimljivih klipova i to je to. Od mene za večeras toliko, hvala i gledamo se ponovo. Pozdrav!